Pripremila sam jaja koja sam kupila od farmera na selu. Nemojte kupovati jaja u prodavnici, nego direktno od farmera jer nam trebaju jaja koja nisu oprana. Ako ima nečistoća na jajetu, očistite ovako sa četkicom, nemojte ih prati. Jaja su obložena prirodnim zaštitnim filmom koji sprečava prodor bakterija i kiseonika. Očistila sam jaja i sada mi je potrebna svinjska mast. Svinjska mast čuvaće jaja od prodora bakterija i kljivica. Možete koristiti i ulja koja na hladnom mestu nisu u tečnom stanju. Treba mi i kartonska kutija gde ću odlagati jaja. Jaja koje se skladište ne smeju imati ni najmanju pukotinu i moraju biti suva i sveža. Sada ću jaje premazati sa mašću. Ovako uzmete malo masti i premažete celokupno jaje. I odložite u kartonsku kutiju. I tako idemo i sledeće jaje. I tako ću premazati i ostala jaja. Jaja ću poklopiti i čuvati na tamnom i hladnom mestu, najbolje u podrumu van sunčeve svetlosti. Ovako uskladištena jaja ostaju sveža na hladnom i tamnom mestu do godinu dana. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!